Kako odmah lepše izgleda kad se pokosi, ali će komšije hteti da uzme trave za jagance. Kašica, sok, majstor radi. Ja čistim stazice, pošto sam ja dečko bolestan, invalid, moraš kupiti čoveku da popije, da popuši kafice. Mama isto aktivna. Dobro, Ivan piči. Ovo bit će lepši. Još ova dva drveta. A opet ove ruže procetale. Nešto mi se ne da, onaj deo nije božur kosovski. A ovaj deo. Dobre ke, uđi unutra, toplo je, alo.